Dragi moji, poštovanje, vi gledate još jedno specijal druženje naše i vaše, kako ste to navikli od vas. A ja mogu slobodno reći specijal, jer je pored mene jedna takva, u pravom smislu te reči, i specijalna gošća. Sedma sezona najgledanijeg reality show programa na Balkanu Farma se završila, ali komentari i dalje ne jenjavaju, a ovom prilikom i povodom ja imam, moram ponovo reći, tu čast da pored mene bude, pa mogu reći, jedna od najizazovnijih i najatraktivnijih farmerki, ali i dama koja izaziva pažnje od seksualnih trenutaka do suza, svađe, prijateljstva, svega što je obilovalo na imanju, ali i žena koja je pokazala kako se igra fair play, pravednost, borbu i lojalnost prijateljima. Oštro, otvoreno i o kompletnom boravku na imanju, moja, a i vaša danas, Goga Aleksić. Gogo, čao i dobro ti meni došla danas. E pa čao i bolje te našla. Evo ovako, kako se provodiš ovde kod nas u Leskovcu, s obzirom da ovo je tvoj grad, kako je u domovini, što se kaže? Pa, provodim se i ne baš tako sjajno, pošto mi je baka loše, tim povodom sam i došla ovde, ali sve u svemu, ono, koliko provodim vremena sa bakom, toliko nalazim vremena malo iza sebe, pa izađem negde, odem u neku kafanicu, opet ono, moram da ostane pozitivna i da utičem pozitivno i na sebe. Da. Kao što rekoh, Farma je završena pre mjesec i po dana. Evo, neka vremenska mala distanca je prošla, da li su se utisci slegli i kako je to tvoje sada viđenje nakon ovih, pa ovih zapravo mjesec dana? Da li je sve prošlo ili ipak još traju oni, ona sećanja tokom boravka na imanju? Pa ovako, da, prošlo je ono vremena poprilično. Ja joj kažem, kada sam izašla, posle 4 dana sam ono saznala lošu vez za baku, tako da sam se nekako silom vratila u realnost, ali utisci su se slegli što se mene tiče i mogu reći da nailazim stvarno na brda baš lepih komentara što se tiče i starijih ljudi i mlađe populacije. Ovo, ali slegli su se utisci, ali vidim da ljudi dalje komentarišu i ne mogu da kažem da, to je, drago mi je kada vidim da mi prepoznaju i da prilazi da se slikaju i da komentarišu, ali opet ja vidim da se kod ljudi nisu još slegli utisci i da je to i dalje tako sveže, ali što se mene tiče, ja su se slegli. Da. Tokom boravka na imanju, neki tvoji cimeri, farmeri, evo sad tako možemo da kažemo, služili su se svakakvim stvarima, to od polivanja vodom, mlekom, bacanjem hrane i ostalim gnusnim stvarima. Kako ti je sve to izgledalo s obzirom da si bila na metar od njih u istoj prostoriji? Šta ti je sve prolazilo kroz glavu i kako si ti onako u sebi reagovala, samo mene da na primjer ne pogode ili ne udare na mene? Pa da, ja sam, pravo ti kažem, bila spremna na sve to i pre nego što sam ušla, i pošto sam ja sama po sebi devojka koja nema dlake na jeziku i ne mogu ni da prećutim nikome, ja sam i ono očekivala i dosta napada i očekivala sam ja da ću napadati, pošto sam prva koja mrzi nepravdu, jer ono, ako sam prijatelj, bit ću ti prijatelj ono do kraja, a tamo je baš bilo dosta ljudi koji su pod broj jedan plašili su se da odgovore, plašili su se nekih svađa, psovki i uvreda, ali s obzirom na to da su ušli tamo gde su ušli, to je sve normalno tamo, tako da ja sam se, pravo ti kažem, i navikla nekako na sve te svađe, jer ako se nisam ja svađala, bila sam prisutna konstantno, tako da, ali sam bila jedan od glavnih aktera i tih svađa i svega. Pa pazim, u realnom životu sam ono čovek koji uopšte se niti svađa, niti raspravlja, jednostavno ako mi ne odgovaraš, ja se samo okrenem i odem i ne volim negativne ljude, volim da širim pozitivu, ali tamo, ono, tamo si osuđen na sve to, tako da sam se ja lepo i prilagodila na sve to. Da. Ko te najviše nervirao? Zbog koga si prosto, zbog koga
kog nisi volela da vidiš tamo, ko ti onako najviše smetao i kog si izbjegavala u širokom luku, eto, tvoje neko lično mišljenje, a naravno mi smo ono što smo vidjeli, da li je to sve tačno ili ipak ima ono nešto što si samo ti osjećala, nisi možda htjela da kažeš. Pa da, pa bilo je dosta ljudi tamo koje je mene nerviralo, iako sam ja svakome pružala i jedno i dve i tri šanse, ali svakako to je pod broj jedan Lepi Mića, to je Ružni Mića, da on je čovjek koji je po meni najnekako negativniji čovjek koji ima, to jest on, ja mislim da nema realan svoj neki život, koji je ono, čovjek koji je non stop po realitima i mislim da je i sam po sebi zao. A ja kažem, sve te neke sporedne osobine i mogu da se ono i regulišu i sve, ali ti ako si zao i ako ti je srž ta neka zla, to je ono za izbjegavanje u širokom luku, ali ja sam bila često na meti njegovih napada, tako da ja sam i u početku nisam se nadala baš toliko da će mene nešto napasti, jer se u početku postavio kao moj otac koga nemam i tako, to neke tužne priče. Izvini što te prekidam, kao i ostalim farmerkama, da bi eto samo se eto dodvorio njima, kako to govore. Naravno, pa to je njegova taktika stara, samo što sam ja u početku i nisam se nešto dobro pripremila za sve to, za njegove neke napade, pa sam čak i plakala, ali ubrzo sam ja stala na svoje noge i pokazala ono onako kako stvarno ja jesam, jer sam uvijek imala neki taj strah u sebi, jo, kako će moja mama gledati na sve to, kako će ona reagovati i ostalo, i onda sam rekla, Bože, pa moja mama bi prije bila ponosna na mene da odgovorim i da imam svoje ja i svoj stav, nego da plačem. I tako da sam sa njim imala te neke najžustrije svađe, ali tu su bile naravno dušica sa kojom nisam imala nikakve odnose. U nekim trenucima smo mogle da pričamo i sve to, jer ne mislim da je ona sad nešto mnogo loš čovjek ili bilo šta, ali devojka koja je totalno drugačija od mene, tako da s obzirom to smo provodile 24 sata zajedno, dolazilo je do konstantnih svađa i razmirica, eto, to je jedina djevojka s kojom nisam mogla nađem neki taj zajednički jezik, jer ona je po meni nekako malo izostala u razvoju, ali ne mislim da je nešto loš čovjek i tako, to vjerojatno je život, ono i mučio i sve, ali djevojka koja je totalno drugačija od mene, Saška, i bilo je tu nekih ljudi koji iskreno, ako nešto ne volim, ne volim ljude koji se plaše i koji su poltrončići, a bilo ih, ja kažem, ne znam da li je ikada na farmi bilo to liku procenata glupih ljudi kao što je bilo na ovoj, jer su po meni samo glupi ljudi, ljudi koji se plaše. Čega možeš ti da se plašiš, pogotovo tamo gdje si zaštićen kao beli medved. E, pa eto, to me najviše nervilo, ljudska glupost i ljudi koji se plaše. E, to je to. Ono što je izazvalo veliku prašinu, mediji, tabloidi i gotovo su pisali o tome, to je svakako tvoja veza sa Filipom i ona najfamoznija, ona najfamoznija štala, šta je zapravo sve bilo. Kako se to desilo? Pominjala si da je to napolju ne bi bilo, ali ipak da je ovo bio reality, onda skup svega. Eto, kako je proradila ta hemija između vas dvoje? Pa da, ja kada sam ulazila i kada su me novinari ispitivali, kada sam davala intervju, ja sam bila ono kao seks u realitiju, ne, nikada, nikako, i još sam ja osuđivala Dušicu kada je to uradila, ali što kažeš, to je reality, zatvoren prostor, emocije su pojačane, bes je pojačan, sve je pojačano, i ja sam inače devojka koja je zaljubljiva prirodi, meni uvijek mora da postoji neko ko će meni da se sviđa, za koga i onda se sredim i tako to. Tako da je meni Filip bio nekako najsimpatičniji, bio je nekako sav blesav, a ja inače volim takve momke. I naravno napolju da sam, totalno mi se sviđaju barem fizički drugačiji likovi, ali eto tamo to se desilo sa Filipom, ja sam se nekako, mogu da kažem, sam bila i zaljubljena čak u njega, ali na primjer tog seksa ne bi bilo da ja nisam bila pod dejstvom alkohola, što mene i ono i mama i drugari i drugarice kad su me ispaćali kao sve, samo nemoj da piješ taj alkohol i tu rakiju, ne, ja sam kao za baksuz samo pila tu rakiju, kad sam prizivala đavola. I ovaj, kada se to desilo, nisam ni htjela da priznam dosta dugo, jer sam kao prekrila kameru, nisam ni znala da je moja druga kamera snimala i šta se... Ona skrivena. Da, ona skrivena, da. Kamera. Ovo, i pa, pazi, to kada se desilo,
ja sam se možda ono sutradan kao, o Bože, ne, šta sam to uradila, zbog čega, i onda na kraju krajeva ja sam mlada devojka koja nije zauzeta, nisam imala niti dečka, niti bilo šta, tako da što da ne, desilo se, ja opet kažem, nisam uradila ja ništa loše, nisam ubila neku, nisam ukrala nešto, pa sad ja trebam da se stidim toga, ne, nego je naš mentalitet inače takav, pa ljudi mogu da osuđuju, ono, ajde nek baci kameno, taj koji nije grešan, a ja ni ne mislim da sam nešto pogrešila, što sam se zaljubila, što sam imala seks, što sam radila neke stvari, možda koje neke devojke kažu da ne bi, ali te prve koje osuđuju, te veri mi da bi prve sve to uradile. Da, jer ipak to je zatvoreni prostor, mladost, ludost, i nama je prosto da kažemo sve dozvoljeno, naravno u granicama normale. Najviše si se družila sa Anama, sa Marijanom Smiljanić, i nekako si najviše provodila vremena sa njom. Da li je u početku bilo nekih, da kažemo, nekih prekih pogleda u fazonu zato što si prvo ti bila sa Filipom, a posle ona? Pa da, najviše sam se družila sa njom i družimo se i dalje, ali da, na početku jeste, mi smo čak imale, dolazile do konflikata i do svađica, zbog Filipa naravno, jer je tu proradila i ženska sueta, pa i ljubomora zbog njega, ali ubrzo sam ja samo ono prekrstila više, kao dokle više to, i da sam nastavila bilo što, nekako bi se ja osjećala kao da sebe ponižavam, jer ipak ja znam napolju koje su moje mogućnosti, koliko ono imaju momaka i koliko znam da mene ono momci gotive i kako kažem muvaju i ostalo, da. Tako da sam ja samo nekako prekrstila to u svojoj glavi i završila sa njim što se tiče nekih emocija, zaljubljenosti i toga, i nekako sam počela i s njim da ga gledam nekako baš kao ortaka, i onda sam počela i na Marijanu da gledam drugačije, jer i ona nekako bila drugačija od ostalih devojaka tamo, nekako je bila najsličnija meni što se tiče karaktera, i s njom sam imala najviše zajedničkih tema, i onda sam ja samo ono kao što se tiče Filipa, Filip je završena priča, počela sam se družiti sa njom i ja sam nju stvarno iskreno srce i savjetovala što se tiče i Filipa, iako sam ja isto bila zaljubljena u njega. Ja kažem da je u realnom životu i u realnom svijetu ne bi nikada mogla da se družim sa nekom devojkom koja je sa mojim dečkom imala nešto ili ne znam ja, ali opet to je, ja kažem, reality, zatvoren prostor, ja sam devojka koja inače nije sujetna i nije ljubomorna i nisam neki kompleksaš, tako da ja sve to mogu da stavim po strani i da gledam ono ljudske kvalitete prave, tako da je Marijana stvarno jedna kvalitetna devojka što se mene tiče, kvalitetna osoba, ja to kažem i dan danas se družim sa njom, iako su me mnogi osuđivali i tamo, imala sam baš dosta pitanja što se tiče nje, da li je to pravo prijateljstvo, ja sam rekla, ne mogu ja kažem pravo prijateljstvo u realitiju, jer je tamo sve nekako nerealno, ali kada sam izašla videla sam da stvarno mogu sa njom da se družim, i ono, išli smo zajedno i na kafu i planiram sa njom neku dalju saradnju, a ovo, tako da eto, to je to što se tiče nje. Pored Marijane, tu je bio i, da kažemo, muški dobar prijatelj, to je svakako Nikola Lakić. Sa njim si najviše, da kažemo, provodila prijateljskog vremena, iako su mnogi farmeri sumnjali da ćeš i sa njim uploviti u tu neku vezu, što zapravo nije na kraju bilo. Nekad te on i kritikovao zbog nekih, kako ti sama kažeš, svojih postupaka, da li te to nekad nerviralo ili si nekad sama sebi priznala kao da, upravo je? Pa da, Nikola Lakić, da, on je kralj. S njim sam, da, bila najbliža se tiče muškaraca, i pa pazi, u nekom trenutku sam se ja malo izgubila, da li mi se dopada, da li ga gledam samo kao prijatelj, u stvari shvatila sam da ga gledam stvarno kao prijatelja, zato što ne bih mogla da budem sa nekim koji je to karaktera što se tiče momka, ali kao prijatelja sam ga stvarno ono obožavala, delili smo hranu, sve tajne pričice, tračeve smo delili, komentarisali. Što se tiče njegovih kritika, da, on je non stop imao neke, non stop me je kritikovao, pa u nekim trenucima me je kritikovao, u nekim trenucima znam da je bio u pravu, ali me je nervirao što to toliko potencira, i neke stvari koje možda i ne bi došle toliko do izražaja, on je to komentarisao i možda me je samo zbog toga nervirao, inače znam da mi je pričao stvarno prijateljski. Imali smo jedan konflikt za koji mu ja zameram, to je zamerala sam, naravno mu ne zameram više.
ali posle toga znam da je sve što je pričao da me je savjetovao i kritikovao onako iskreno kao i ja njega što sam, ali ja sam više bila tu nekako nego ko je stajao iza njega i branio ga, a on je više bio tu nego ko mi je davao savjet i ko me je kritikovao. Da. Eto, pored njih dvoje, sa kim si, da li si sa još nekim farmerom ostalo o dobrim odnosima ili sa kime ćeš još ostati, nastaviti to neko druženje, evo sada i nakon završetka tog boravka na imanju? Pa znaš kako, ja imam i previše i prijatelji i poznanika i drugari i drugarica i prije farme, tako da i nešto nemam vremena baš puno za stare faze, to je za farmere, da, ali što se tiče Marijane je tu i sa njom stvarno imam nameru i da se družim i kažem ti imamo tu neku poslovnu saradnju. Izvini što te prekidemo, o tome ćemo i kasnije pričati. Da, naravno. Žika, mogu reći Žika da je ispao stvarno jedan od najboljih što se tiče, pomogao mi je ovdje jako što se tiče bake moje, jer on, ipak ja sam dolazila često u Leskovac sve to, ali ne znam ja nešto puno ljudi ovdje. On mi je baš dosta pomogao, ja sam baš zahvalna na tome i pokazao je da je pravi čovjek i da uopšte nije ništa bilo lažno baš što se tiče njega na onoj farmi. Johnny, sa Johnnyom prvo ti kažem, čujemo se, dopisujemo se non stop, još se nismo ni jednom vidjeli posle farme. I eto, to je otprilike to. Filip uz Marijanu ide, ni sa kim nešto posebno, ni ne planiram da se družim. Neki ljudi sa kojima sam i bila baš bliska i smatrala ih da su okej, nekako mi se srušila ta slika o njima kada sam izašla, kada sam pogledala neke klipove. Tako da, eto, to je to. Pored, opet kažem, Marijane i Nikole, često se vodila polemika o tim nekim i, da kažemo, seksualnim odnosima koji su bili i nažalost su eto tebe optuživali da si na kraju kao ti bila upravo ta koja je prenosila te neke polne bolesti. Mnogo se polemisalo o tome, hajde otkrinam pravu istinu da svi znamo čemu se prosto radi, da ne zavaramo narod. Da zavaramo, nećemo da ga zavaramo, nego ćemo kažemo istinu. Ne, šalim se, pa imala sam dobro pitanja oko toga. Da, bilo je priče, ali znaš koja prava istina je da smo ja i Filip imali seks, naravno i to nismo koristili zaštitu, a ja sam prije toga pila antibiotike i svako ko je iole malo informisan zna da kod devojaka, kod žena, inače kad piješ antibiotike da ti se pojača sekret i kandida je nešto što je najnormalnije. Tako da eto, to je bilo to, ali to je prenapumpano kao da ono, ne daj Bože, ne znam ni ja šta i kako je. Ali dobro, što se mene tiče, meni je ravna linija što se tiče toga, zato što znam pravu istinu i to je to, ono, zdrava sam, prava sam i naravno da ono, ko što bi trebalo svaka devojka da vodim računa i tekako o tome, to je to. Eto, dragi moji, saznali smo i da više o tome ne polemišemo, već jednom za svagda. Svi ste vi bili tamo VIP ličnosti, ljudi od kredibiliteta 37 veličanstvenih ili možda više, sad u brojevima nisam toliko siguran. Svi ste vi bili birani sa određenom namerom i da budete deo tog realitija i često se među vama svima postavljalo pitanje da je to neko takmičenje u karijerama, ipak su ili takmičenje u tom nekom, u toj nekoj psihološkoj igri da se svaki učesnik predstavi onakav kakav zapravo jeste i svojstven sebi. Koje je tvoje mišljenje na tu temu, jer malo pa na svim sastancima, na igrama istine se pričalo o tome, hajde kaži mi tvoje mišljenje, kako ti sve to komentarišeš? To jeste bilo takmičenje, to jeste psihološka igra, nije naravno u karijeri, ali najviše pevači, jer je bilo najviše pevača, oni su kao da su se takmičili u tim karijerama. Ja kažem, ja sam i na početku realitija imala tu neku raspravu i sa Vesnom Zmijanac, koja je kao bila najveća zvijezda. Nije kao, ona jeste najveća zvijezda u pevačkoj karijeri, ali mi smo tamo bili svi ravnopravni, samo što mislim da prvo i njoj nije se nešto baš najbolje snašla. Mislim da je non stop njoj bilo to kao, ali ja sam zvijezda i da je ona zvijezda, samo što ja nisam imala problem sa tim da odbrusim i da kažem da niko ovdje nije zvijezda,
tako da svi smo mi u istim uslovima, jedemo isti hleb, idemo u isti WC, tako da ne možeš da glumiš veličinu i zvijezdu. Ali ja kažem, mislim da što se mene tiče, ja sam samo sebe tamo pobedila i ni sama nisam bila svesna, niti sam znala da mogu sve to da izdržim i da će tih 4,5 meseca, ono, koliko je svaki dan bio kao godina, nekako mi je sad kad pogledam, brzo mi je proletalo. Pomenula si uslove, poljski WC, štala, kokošinjac, svinjac i ostale seoske radinosti. Kako si se ti lično snašla tome? Da li si imala pred samom ulasku tu neku barijeru, kako ću se ja snaći, kako ću živeti u ovakvim uslovima, i da li je bilo teško navići se na to, i eto, kako si izdržala prosto? Pa, znaš kako, i prema što sam ušla, svi su mi pričali, jao, kako ćeš se kupati, pa kupaš se u buretu, u poljski WC, ovo ono. Samo što najteže je izdržati, u stvari, ono, najteže je za psihu i izdržati sve te ljude i te naravi, a što se tiče ovako, navikneš se, živ se čovjek na sve navikne, pa i taj poljski WC, ja kažem, ja sam kao mala išla u poljski WC kod bake, ono, na selo, dok nismo, ono, napravili kupatilo, tako da sa poljskim WC-om nisam imala problem, navikla sam se i na to, i što se tiče kupanja u buretu, i na to sam se navikla, i na tu kameru u kupatilu, i na to sam se navikla, ništa mi nije bio, ono, ništa mi nije predstavljalo problem što se tiče toga. Evo, Farma se završila, Farma traji posle Farme, kako pričamo i na ovu temu, a i ne samo mi, nego o tome se prosto priča, jer bilo je najgledaniji reality do sada. Još jedno pitanje vezano za reality, završavamo tu temu što se tiče proteklih 4,5 meseca. Bila si učesnik, jedno od zapaženih učesnica u svakom smislu. Da li bi ponovo ušla sad možda na Farmu 8 ili u nekom možda drugom realitiju, ili je to bilo to ono što smo gledali Gogu Aleksiću protekla 4,5 meseca od 15. februara do 29. juna? Pa da. Znači kako, nikad ne reci nikad. Sad mislim da ne bih ponovo ušla, ali naravno puno košta. Ako bi dobila poziv, ali ono, priča se kao da ću ići kao na Farmu 8, za sada ne. Ali želiš, ne želiš? Pa, s ove tačke gledišta sada ne bih želala, zato što mislim da se pare i karijera i sve se pravi posle te Farme. Sad zavisi ko je ušao sa nekim ciljem, ja sam ušla sa ciljem i planiram da taj svoj cilj i ostvarim. Mislim da ne bih ušla ponovo, ne zbog izazova, zbog bilo čega što se tiče Farme, nego ne bih ušla zbog sebe, zato što mislim da mi je sada pravo vrijeme da radim na sebi i na svim svojim ciljevima. Pomenula si, planiraš neke određene stvari za budućnost, šta je u pitanju? Eto, u medijima se priča i šuška, što si donekli ti to potvrdila, da upravo sa tvojom drugaricom sa Farme Marijanom imaš u planu neka muzička karijera, jedna ili više pesama, o čemu se radi, kog žanra će biti, i hajde otkrenemo ovde premijerno da mi čujemo. Naravno, čemu se zapravo tu radi? Pa, da, Marijana i ja planiramo neki duet gde će ona pevati, a ja ću kao biti MC, kao na dvoru Nikoli i Jane Nikolić. Imamo već gotovu pesmu, tu je i druga i treća, ali vidjet ćemo, ta prva treba da bude neka koja će biti bum. A što se tiče mene same, ja planiram sa garderobom da radim neki kao urban style, ono kako se ja inače oblačim, to mi ide ceo život, tako da to planiram da pokrenem i već imam urađenu tu prvu kolekciju, samo trebam to da plasiram u javnost. I kada će to biti, kada možemo da očekujemo i pesmu i modni posao? Pa da, pesmu u septembru, a modni posao već čim se vratim u Beograd, trebam da se vidim sa tim mojim profesionalnim fotografom koji će mi pomagati, gde ću uraditi profesionalne fotografije i sa tim stvarima. Samo i sebi ću biti reklama, a i bit će mi reklame naravno naše poznate ličnosti kojima ću ja prodeliti moje stvari, to jest moje primere svih što sam radila. Tako da, eto, to je to, pesma septembar, a stvari vrlo brzo čim se vratim za Beograd. Ono što mogu da kažem jeste da to, mislim da ti i
verujem da će biti pravi bum i jedno i drugo, a kada smo kod mode, moram evo slobodno reći da si u takvim uslovima kakvim si bila tamo, bila jedna od najstilizovanijih i farmerki, a i osoba u celom realitiju. Iskreno mislim, svaka čast. E pa hvala ti puno. Pa neću da budem sada skromna, ja inače volim ovaj fazon i vidim da se sviđa ljudima, baš čujem dosta komentara i ono milion nekih poruka i pitanja, gde si kupila ovo, kako ono, tako da inače volim svoj stil i to ću i raditi nadalje i hvala ti na komplementu. Nema na čemu, ja kažem lepoj dami, lepoj ženi, iskreno i od srca. Ono što još jedno moram da te pitam, ples ostavljaš, okačit ćeš oklin ili ćeš se pored u nekom narednom periodu i time baviti, kao što imamo zapaženi tvoje uloge u spotu Darka Lazića za pesmu Najbolje godine koji je sniman u Dubaju, zatim pre toga u pesmi spotu Dade Polumenta, da li i na tom planu ćeš biti aktivna ili je to onako završeno? Pa, nadam se da je završeno, zato što, opet kažem, nikad ne reci, nikad ne znaš šta ti život nosi, tako da neću baš reći gotovo je, ali ja se nadam da je sa tim završeno, opet imam 27 godina, mislim da je bilo dosta plesa, 10 godina sam radila, mogu reći da sam uspešno bila i u tome. A što se tiče spotova, pa vidjet ću što da ne, možda i ja učestvujem u nekom spotu, možda svi oni budu učestvovali u nekom ovom spotu. Marijana, Goga i još gosti, jel tako? Naravno, tako da vidjet ćemo. Ja se nadam, to jest ja inače ono, razmišljam pozitivno i uvijek mi u glavi kako zračiš, tako privlačiš i treba verovati u sebe. Tako da ja verujem u sebe, verujem i u Marijanu i u mene i mislim da će to sve ići kao po planu i po PS-u, tako da bit će to sve super. Dobro proveren tim ne treba menjati. Kogo, došli smo do samog kraja našeg razgovora, meni je, moram slobodno reći, nije fora, nije ja tebi Vojvodo, ti meni Serdare, velika čast bila što si izdvojila vreme, što si došla i što smo, eto, lepo proćaskali i ti ja ovako i naravno naši gledalci da čuju i vide šta to sve ima u životu novo kod naše, pa mogu slobodno reći, najzapaženije i najpoznatije farmerke tokom farmerke iz realitija Farma 7. Gogo, hvala puno još jednom i velika mi je čast što si ovdje bila moja gošća. E, pa evo i tebi hvala puno, naravno divan si, mogu reći da si jedan od najboljih voditelja. Bilo mi je stvarno i čast i zadovoljstvo i jako prijatno sa tobom i pozdrav svim gledalcima, evo veliki poljubac i veliki pozdrav za sve vas. Hvala puno, dragi moji, eto, ipak neka ova Gogina odjava bude onako za kraj, jer ja tu ništa neću dirati. Vidimo se u narednom specijalu. Do gledanja, ljubimo vas, Goga i ja. Ćao!